Istra e Stoccolma. Marko Marosijuk, rođen u Subotici, horoskopski znak devica, modni dizajner, kostimograf, ilustrator, jednom reči umetnik. Sećam se kada sam ga prvi put upoznao na fotografisanju za Elle magazin, kroz glavu mi je prošlo da definitivno ima svoj svet, svet mašte i kreativnosti. Ćao Marko, prvo ti šaljem veliki pozdrav ovako online na relaciji New York Subotica i moje prvo pitanje je kako si ovo ludo vreme? Odlično pitanje, vrlo adekvatno. Osjećam se dosta pomešano, razne emocije mi prolaze kroz dušu i glavu, onako od zabrinutosti, uplašenosti, totalne konfuzije, jer kao pandemija neka potpuno nerealna, mislim, upozorenja i mere koje nemaju veze sa ničim, a paralelno, jeli, kao pokušavaš da održiš zdrav duh, jeli, vedar duh, jer je to jedini način da kao zapravo ostaneš normalan i da se ne ubiješ i tako dalje, tako da kao pokušam stalno nešto da budem vedar, a često se smorim i tako, znaš, dosta konfuzno. Tako da, znaš, eto, tako sam, nerešeno. Gde trenutno nalaziš inspiraciju? Šta te najviše inspiriše? Aha, interesantno pitanje. Pa bit ću iskren, jako mi je teško da nađem bilo kakvu inspiraciju u ove depresivna vremena. I iskreno, najviše me inspiriše moj posao u pozorištu, jer tamo postoji autoritet koji mi zadaje zadatak, taj autoritet se zove reditelj. Tako da u okviru toga mogu da budem kreativan i to mi je zanimljivo, jer kažem, postoji ono kormilar, kako se to zove, kapetan broda. Tako da kao, ali kad bih morao sam sebe da motivišem za nešto svoje, kao sad da radim na nekakvoj liniji odeće ili da radim bukvalno seriju ilustracija, znači nešto baš za moju dušu, to bi mi jako teško palo, zato što baš me pritiskaju ova vremena. Ali kada sam prinuđen da budem kreativan, onda zapravo da izgleda da dajem najbolje rezultate. Da nisi kostimograf, dizajner, čime bi se bavio? Bavio bih se ilustracijom i zapravo time bih voleo da se bavim i još više u životu. Voleo bih da naučim neke digitalne programe, da se bavim digitalnom ilustracijom. Možda bi bio i profesor engleskog jezika, pošto i to radim. U poslednje vreme dosta koristiš Insta Story kao sredstvo izražavanja. Da li te to inspiriše? Apsolutno, zapravo da, i to je jako interesantno i skonto sam da je meni to zapravo na neki način čak bio i spas, jer ja kada sam krenula snimam te Insta storije, to je bukvalno bilo kao, kao pravim pauzu od crtanja, kao pevam, i sad kao imam tu uglavnom neke ljude koji me poznaju i kao za njih to radim, kao tralala, i to je kao u jednom momentu krenulo da raste rapidno taj moj broj pratioca i tako dalje. I tu se pokrenula diskusija, znači ljudi su zainteresovani za to šta je onda kažem, pa onda kao nadovezuju se, pokreće se diskusija i htio sam kažem da mi je inspirativno i zapravo lekovito negde u ova depresivna vremena, jer onako ja osjećam obavezu da kao se snimim na Instagramu, da kao snimim par reči za pratioce i da se onda tu kao neki pratioci jave, pa onda kao kreće neka diskusija, a naravno nećeš preterano da mračiš na Instagramu, osim kad je baš kad baš stegne, nego kao trudiš se da budeš vedar, pa onda nekako tu vedrinu izneseš iz sebe, makar i kao nasilno, kao se trudim se da budem pozitivno raspoložen zbog kao Insta storija, i kao na kraju ispadne da budem onda se jave neki ljudi, kao krenemo neku diskusiju i kao haha, super, tako da kao jeste mi inspirativno i lekovito. Da imaš svetsku pažnju na 30 sekundi, da su sve oči sveta uprate ka tebi, šta bi rekao, šta bi poručio?
E, jako dobro pitanje, razmišljao sam o ovome i mislim da bi bukvalno mahao svojim portfolijom, onako razvio bi ga na neki veliki format i kao evo vidi šta ja umem, šta ja znam, zaposlite me negde do jaja. Da možeš da budeš deo jedne sitcom porodice, koju bi izabrao? E, sada gledam The Office, oni su mi jako smešni i zanimljivi, to mi je masa ljudi preporučila, gledam i ne mogu da verujem da nisam gledao 100 godina, mislim da je već stara serija, ali svakako i Willy Grace, mislim to ono, forever and ever. Kada scrolluješ Instagram, da li više voliš da naletiš na postove poznatih osoba ili bliskih prijatelja? Biću iskren poznatih osoba, ali biću, kao pozdrav za prijatelje, Ćao prijatelji. Kao prijatelji sin. Ali zapravo, i o ovome sam razmišljala, zapravo najviše volim da vidim postove drugih kreativnih ljudi. Znači pratim, jako bih volao kad ne bi postojala taka obaveza da pratiš neke ljude iz kurtoazije, nego samo kao profile koje ti se sviđaju. Ja sam skonto da je Instagram super stvar, mislim to svi znaju, baš zbog kao mase kreativnih ljudi koji tu postoju, razumeš? Znači sad ako se ti zanimaš za modnu ilustraciju, imaš masu profila modne ilustracije, onda ti samo to izlazi, onda ono, ako si u fazonu doll collecting, onda kao masa profila kao doll collecting, ono mislim Instagram ima jako interesantne ove stvari i tako da bi baš volao nekako da se najviše me u stvari raduju ti kreativni profili, znaš, ljudi koji postuju svoj kreativni rad, to me nekako čak i motiviše, inspirišem. Da li postoje aplikacija koju ne voliš, ali ipak koristiš? Da, Facebook. Facebook mi je uvek bio odvratan, ono dizajn nula, ono nekreativno, nezanimljivo, monotono i tako mi je drago što je prestao da bude aktualno, bukvalno samo penzioneri ga koriste, ali koji dalje koristi Messenger kao od Facebooka. Pa da možeš da izgovoriš samo jednu reč danas do kraja dana, šta bi rekao? U pomoć. Da možeš da budeš jedan lik iz Disneyevih crtaća, ko bi bio? Pa, Ariel, mala sirena. Grad u kome maštaš da živiš? Barcelona. Omiljeni film? Ovako, to je jako teško, to je ono kao omiljena pesma, kao ono, jasno, ne znam, ono, trenutno, ali trenutno mi je omiljeni film i to ono preporučujem mojim pratiocima da ga gledaju i ljudima generalno, Young Adult. Ovaj film sa Charlize Theron, koji je kao jedna komedija, u stvari uopšte nije komedija, nego je ono film o jednom promašenom životu jedne žene koja je otišla u veliki grad i nije našla tamo sreću i onda se vraća u svoje rodno selo, a ni tamo nije bila srećna i onako jako je frustrirana i nadrkana i sve vreme se naliva alkoholom i ono u tom malom gradu se osjeća superiorno u odnosu na sve te seljane, a ono u velikom gradu u fazonu muka mi je i od ovoga i tako jedna, jako se pronalazim u tom filmu već neko vreme. Poslednji film koji te rasplakao? Pa uglavnom se trudim da ne gledam ono filmove koji me raspoču, ali kao One Day, to uvek gledam kad dođe se raspoče, to je ono sa Anne Hathaway, kad je ona zaljubena u svog najboljeg prijatelja, nešto 20 godina, ono, kao i on nikako da skonta. Da misliš da bi svaka osoba u životu trebala da proba? Da bude više tolerantna, znači da kao ne osuđuješ ljude koji su drugačiji od tebe i da te tuđa različitost ne pogađa u tom smislu da imaš potrebu da nekog fizički povrediš, ono, kao ima malo više tolerancije. Omiljena serija? Pa Sexy Grad kao broj 1, onda je Euforija kao broj 2, to je nešto novo što je izašlo, mislim od ovih novih serija koje su izašle, koje su me ono raznele. I moram da kažem Ljubav, navika, panika, pošto to ono gledam ono zadnjih 20 godina na repeat. Tako je. Koja ti je omiljena doba dana? Trenutno ono pred spavanje, onih 20 minuta, kao kad se ono osjetim da se uspavljujem i kao bože kao kraj dana, hvala ti. Slatko ili slano? Prvo slano, pa slatko. Koja je osoba koja te uvek nasmeje? Kao Seka Sablić, ono, Vera Milićević iz Ljubav, navike, panike. Najlepši kompliment koji si dobio? Stalno dobijam lepe komplimente, zaista, ono, hvala svima koji mi ih dele, ono. Ne mogu da se setim sad nekog najlepšeg, ali hvala svima. Poslednja osoba sa kojom si imao duboku konverzaciju?
Mislim da ono tipa u petak kad sam odšao se napijem, ono da sam tako pod dejstvom alkohola imao duboku konverzaciju, ali ne mogu se setiti sa kim. Da li se sećaš prvog poljupca? Da, i bio je odvratan. Jedna stvar koju ljudi ne znaju o tebi. Pa ja mislim da ljudi imaju trip da znaju svašta o meni, zato što svašta pričam na Insta story, dosta sam ovako otvoren, ali zapravo u stvari uopšte nisam. Opiši sebe kroz hashtag. Istra i stoko. Koji ti je trenutno omiljeni komad garderobe koji posjeduješ? Evo ja sam ga obukao danas, ovaj Dukes Pennywise, pošto sam u fazonu ono Stephen King It. Tako da sam ovaj u fazonu, ovaj Dukes mi je trenutno omiljeni. Šta prvo primetiš na osobi? Svašta, znači uglavnom detalje, ono, znači, tipa, ono, da li su ove pertle jednake, paralelne, da li je kragna dovoljno namještena, tipa kad neko ima košulju pa džemper, onda kao da li su mu rukavi od košulje paralelno bira iz džempera, tako, šnala na kajšu, ono, marka na farmerkama, znači, dlaka na kaputu. Da li imaš neku lošu naviku? Da, mislim, trenutno sam shvatio da malo više pijem, ono, pošto stiska ova situacija, pa ću da se, ono, trudim da prestanem. Da imaš svoju zastavu, kakav simbol bi se našao na njoj? Je ovako kombinacija jednoroga i sirene, polu jednorog, polu sirena. Da tvoj život ima tematsku pesmu, koja bi to pesma bila? Znači neka postojeća pesma. Da, postojeća. Pa mislim, verujem da će me intelektualci razapeti sada, ali mislim da Svetlana je opisala tako masu nekakvih situacija. Svaki put se u nekoj drugoj pesmi nađem od dotične. Ne znam, mislim prosto, jednom sam radio test na Facebooku, pomenutom i ispao sam emotivna luda, mislim, ne znam, tako nešto. To, tako nešto. I hranih. Rani radova. O čemu bi moglo da napraviš 40-minutnu prezentaciju da se prethodno apsolutno nisi spremao? To odlično pitanje, imam spreman odgovor. Na temu serije Euforija i ja baš bih jako voleo da radim prezentaciju na tu temu, ali mislim da su u toj seriji obradili neke kontraverzne teme koje su za Srbiju kontraverzne, mada vidio sam da u Americi je to bilo kao wow kontraverza, kao vidite muški polni organe, ne šta ćemo sad, kao ali mislim da je ta serija obradila masu nekih stvari o koje bi ja volao da pričam, zašto mislim da je odlična, revolucionarna i drugačija, s druge strane kažem ne mogu zato što ono, ne znam kako bi ovdje ljudi reagovali kad bi krenuo besedu na tu temu, ali dugo bi trajala. I isto bi mogu da pričam jako dugo o tome zašto mislim da je ono, ne znam koliko nijansi sive, 100-200, nešto najgore što se desilo u ljudskom rodu i koliko je pogrešno na 100 nekakvih nivoa i koliko degradira žene i ljudsku vrstu i tako dalje. I za to imam isto spremnu prezentaciju i izlaganjem. Da li si uradio nešto u skorije vreme i nadaš se da niko neće saznati? Sve što uradim stavim na Insta story, otprilike, tako da... Ne. Koja ti je omiljena hrana? Pohovano meso, znači sve pohovano, Karađorđeva broj 1 i onda onako sa tartar sosom od gore i lazanje isto jako volim. Koju hranu ne voliš? Kuvanu papriku, ne mogu da podnesem. Omiljeno piće? Ne znam, znači tipa najviše pivo pijem od alkohola, tipa vodu kao najviše pijem regularno i ono, volim kafu. Omiljena pesma? Ne znam, ono, masu pesama slušam, sad ono, intenzivno slušam novu pesmu od Bad Bunnya. Da možeš da snimiš duet sa nekim, ko bi to bio? Sa Malumom. Poslednja knjiga koju si pročitao? Ja sam sad u fazi da čitam ono tipa 10 knjiga odjednom, ali iz jednu koju sam zapravo završio, ono od početka do kraja, je Lisina priča od Stephena Kinga. Da, možeš da napišeš svoj zakon koji svi moraju da poštuju, šta bi to bilo?
da se strogo kažnjava ono agresija po ulici, zato što imam utisak da masa ljudi trpi nasilje i zlostavljanje po ulicama Srbije, a da se to apsolutno ne kažnjava. Znači, ono, najstrožije kazne za te kafanske ulične tuče i tako dalje, mislim, zatvorska robija odma od ono godina i godina zatvora. Znači, da ono, agresija najstrožije da se kažnjava. Da imaš label upozorenja na sebi, šta bi pisalo na njemu? Pa ne znam, ne treba ovaj... Nekako imam trip da sam ja ono bezazlen, da ne treba da imam upozorenje uz sebe. Da možeš da imaš jednu super moć, koja bi to bila? Pa vola bi ono standardno, ono da sam nevidljiv, da mogu da se šunjam okolo i ovaj, vola bi da mogu da letim. Poslednje pitanje, da li je već gotovo? Nešto što bi volao u budućnosti da uradiš, a nisi imao prilike? Pa volao bi, to stalno govorim i nadam se ću jednom da krenem, volao bi da krenem da učim ono, digitalnu ilustraciju, kao dečko skini ono Photoshop i kreni, kupi tablo i kreni. To bi volao bi da još više putujem, znači ja nikad nisam bio u Americi, jako bih volao da odem, nikad nisam bio u Engleskoj, jako bih volao da odem. Ono, svuda bi volao da idem i ono, svuda mi se ide, jer smo sad kao zatvoreni, tako da još više, ide mi se sad u Japan, ono, svuda mi se ide, tako da bi volao bi da naučim da crtam u Photoshopu i volao bi da još više putujem. Hvala ti puno na ovom intervjuu, što si odvojio vreme za mene. Hvala tebi, što si ovako divna pitanja.